Dobar dan, poštovani gledaoci, gledate Informer televiziju, a upravo je počela emisija Pre večere. Moje ime je Aleksandar Baošić. Dobar dan i od mene, ja sam Nevena Milosavljević, a vi gledate Pre večere. Zajedno smo sa vama sve do 19 časova. Danas u studiju prve dve teme ćemo gostiti jako hrabre ljude koji su smogli snage da ispričaju svoje priče i da ih podele kako sa nama, tako i sa vama, poštovani gledaoci. Svakako nećemo na samom početku otkrivati sve detalje, tako da ostanite uz Informer televiziju i emisiju Pre večere do kraja. Tako je. Zapravo sad ćemo i da počnemo, kako smo i rekli u samoj najavi. Sa nama u prvoj temi je jedna hrabra gospođa majka koja će nam ispričati svoju ispovest. Njeno ime je Dejana Tomić. Dobar dan i hvala vam što ste došli u emisiju Pre večere. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vama što ste me pozvali. Hvala udruženju roditelja stradale dece u saobraćaju. Da nije bilo Vere Janković koja je osnovala to udruženje, ne bih bila sada ovde. Hvala Marti koja je dala broj, jednoj hrabroj majici koja se 5 godina bori za pravdu svog deteta, pravda za Dušana. Želim da čestitam novu godinu i praznike koji dolaze i koji su prošli gledalcima i vama u studiju. Hvala. A roditeljima koji imaju sudbinu moju, pogotovo roditeljima iz udruženja Stradale dece u saobraćaju i svim drugim roditeljima koji su na bilo koji način doživjeli ovakvu sudbinu i ostali i doživjeli ovaj gubitak i ostali bez najvoljenoj bića, to jest dece, želim samo snage i da dožive i da dočekaju baš pravdu u ovoj godini. Dejana, spomenuli ste sudbinu, pa sam hteo da vas pitam da počnemo od početka zapravo, da ispričamo priču, šta se zapravo desilo? Ja sam majka stradalog sina Vukašina Tomića koji je doživeo nesreću na Brankovom mostu. Poznajući svoje dete, on je verovatno, pošto mu je telefon, bilo je kasno, noć, telefon mu je bio isključen, zvala sam ga 2 puta. Prvo je zvonio, pa kasnije je bio nedostupan. Njega je udario i usmrtio taksi vozač. Dobro, jasno. Samim tim da je rekao da je video desnu ruku, verovatno je Vukašin hteo da zaustavi prevoz i da dođe kući. Sutradan mu je dolazila verenica, dugo se nisu videli, verio je svoju anđelu 2. februara, a nesreću je doživeo 13. marta. Dobro, možemo da se osvrnemo na kakav je bio Vukašin? Predivan. Ono interesantno što ste mi rekli dok smo razgovarali je da je kao mali vrlo brzo savladao nemački jezik. Jes, za 3 godine je već pričao nemački jezik. Mi smo držali restoran, onda nam stranci tamo gore u Homoljskim planinama, odatle potičemo. U Beogradu živimo, ja i on, mislim sad više on ne živi, ja, 10 godina. On je radio ovde isto kao ja i živeo je sa mnom. Imam i ćerku koja radi kao medicinska sestra vaspitač u seoskoj ona je starija, imam unuče. To je neka snaga koju mi ne daju da pokleknem i da, eto, snaga koja, ajde, još jedan dan idemo dalje. Inače je mnogo teško, gubitak je prevelik. Jasno. Jeste. A recite mi, čime se Vukašin bavio, šta ga je zanimalo? Vukašin je... Čime se bavio kao odrastao ili kao dete? Dobro, ajde, možemo kažemo, kad je bio dete, šta mu je bio san, koja mu je želja bila? Vukašin je rođen 18. februara i 96. godine. Bio je mnogo, mnogo željeno dete. Znači, to je to muško dete koji smo svi u familiji čekali da se rodi. Jer pre toga je moja sestra rodila 2 ćerke, onda ja ćerku,
a moj otac je molio Boga samo da... Red je bio da se rodi muško. Jer ja imam, dobila sam ime, otac mi je dao ime, nisam ispala Dejan, samo je dodao slovo A. Radovao se, ali sa suzama. Baš je želeo da ima eto tog naslednika. Rodio se Vukašin, sreća, radost, rodilo nam se sve na svetu. Vukašin je bio predobro dete, mirno, tiho, gde ga ostavite, tu ga nađete. Kao beba, samo ga spustim u krevet, on zaspi. Kasnije, kao i svako dete, naravno, u školi nije bio ni najbolji, ni najgori. Bio je tu. Neka sredina, tako je. Bio je tih, povučen, nikad se kao dečak nije pobio, nikad nisam bila pozvana, nikada bio je u srednjoj školi, tehnično je išao u drugi grad. Odem na razred, pitam razrednog, on kaže, pa ne znam, kao devojčica. Samo nekad se izvuče, jednostavno dosadno mu je na tom času. Mislim, nisam imala nikakav problem sa njim, bio je jednostavno divan, bio je strpljiv, bio je poseban, znači njemu je i sve i ništa bilo dovoljno. On nikada nije tražio ništa. Sve mu je bilo. Auto nije imao, sam je želeo sada kada je našao dobar posao, želeo je da kupi. Vozio je očev auto, dao mu je otac. Kratko, znači uopšte nije bio, ništa nije tražio, nikada nije rekao ja nemam, ja želim. On je nas naučio šta je skromnost, šta je strpljenje, šta je razumevanje i šta je dobrota. Znači, kod njega je sve bilo, ako je neka rasprava ili nešto u kući, on je rekao šta vam je sve u redu, bit će svega, polako. Jednostavno predivno dete, anđeo na zemlji. Vama sigurno nije, ali pre svega hvala vam mnogo što ste pristali da govorite prvi put u javnosti na ovu temu. Hvala vama. Rekli ste da niste pričali o ovome javno i hvala vam što ste baš na Informer odlučili da dođete da nam podelite vašu priču. Vi ste majka deteta koji ste izgubili, vi ste doživjeli nešto što ni jedna majka ne bi trebala da doživi. Tako je, to niko ne treba. I to kažu da je najveći bol. Vidimo, pričate sve vreme sa knedlom u grlu, oči su vam pune suza, jako vam je teško. Ali ja bih vas zamolila sada da se vratite u taj trenutak kada se sve to desilo. Kako ste reagovali i kako ste to čuli? Znamo da je jako bolno, ali ova priča bi poslužila možda i u edukativne svrhe ljudima. Mi zato se i pojavljamo u javnosti, da se glas čuje i da se, ako može, disciplina u saobraćaju ili kultura da se promeni. Jer verujte, vidimo, svi čitamo, znači svakog dana novih ima vesti da se desila neka nesreća. Znači, ne znam, mi apelujemo da bahatost ne bude u saobraćaju, da se kultura podigne, da ljudi shvate da... Gde ste bili u trenutku pogibije? Ja sam... U trenutku pogibije bila u stanu i spremala se, ne, da, to je bila noć. Prebacila sam se kada sam čula, kad smo ga tražili. On je 12. marta je on bio slobodan. Ja sam radila drugu smenu i krenula, spremala sam se da idem na posao. I on je bio je okej, tog jutra otišao je, rekao je, mama, idem do, legla je plata, idem do grada da uzmem naočare da produžim dozvolu. I večeras, verovatno, idem kod kolege Petra i njegove devojke, mama, ako možeš malo prisredi, mislim, tako smo se uvek dogovarali, sutra mi dolazi Anđela, Verenica. A ja sam 13. trebala, to je bio, ne, 14. ponedeljak, da odem na odmor. Devojka dolazi, mislim, dolazila i kad sam ja tu bila, ali eto, tako je. Međutim, on je, čuli smo se u 17:30 poslednji put popodne, kad sam imala pauzu, Vuki, šta radiš? Ništa, majka, odmaram i idem do Petra. Onda smo imali neki dogovor, on je trebao neki, on je mene, mislim, bio je predobar, uvek je ostavljao novac u kući i onda je pitao, mama, koliko da ti skinem, jel meni plata 15. a njemu 20. Ja kažem, nemoj noću da skidaš novac, nije ništa hitno, daćeš majici, mislim, za te troškove, uvek je učestvovao, bio je predivno stvorenje, znači dete koje je kulturno, koje je pošteno, dobro. Jednom prilikom je tako rekao, dao bih mama svima, ali ne mogu, baš nemam odakle. Mislim, predobar, bio je srećan i uspešan.
te godine kada je našao taj posao. Ja sam na njegovoj sahrani saznala da je postao team leader, da je prvi dolazio na posao, posljednji odlazio, da je svima pomagao, da inače zaposlio se u toj firme Kosel. Ko vam je javio tačno za njegovu smrt? Agent, verujte mi da niko. Ja sam sama otišla u policiju. Kako ste znali? On je otišao kod Petra. Ja sam došla iz druge smene. Dakle, to je, izvinite samo, to je, rekli ste, pričali smo o 12. Ovo je sad 13. 13. Jeste. Dakle, počeo je 13. Ja ga uveče zovem u 12. To sam spomenula već. Oko 12 sati ja sam došla, oko 11. Stižem u stanu, na Novom Beogradu radim, živim u braća Jerković. I ja stižem oko pola 11, meni to ništa nije bilo strano, on je bio predobro do dete, on uzme taksi ili napiše poruku i kaže, jednomesečno su izlazili i napiše, mama stižem, uzet ću taksi ili izvadi ključ ili recimo, uvek smo se dogovarali, te noći se nije javio. Čuli smo se to u pola 6. Vama bio dovoljan alarm, da. Ne. Nije, ja sam svom detetu verovala, on je tako bio miran. Taj dan, posljednji put kad ste se čuli? U pola 6. I tad vam je rekao da je... Ide popodne kod Petra. Da, i on je kod Petra proveo veče, tamo su jeli palačinke, Petar ima on snimak. Ja nešto nisam našla taj snimak da vam pošaljem, ima poslednja slika njegova. Kada se slikao, kad je podigao naočare, i napisala sam kad sam slala, nije ni važno, podigao je naočare da produži dozvolu. I on je... ja dolazim kući, ništa, pozovem ga u 12 sati, zvonilo je, računam, neću da smetam, možda je u nekoj gužvi, galami ili ostavio telefon, nije se javio. Kasnije je bio nedostupan, to je već bilo jedan. Ja legnem da spavam i ništa, meni to ništa, ujutru ustanem, prvo mi je stigla poruka od Anđele njegove, mama, on spava. Znači, tako je postavila pitanje, jer je ona već naslutila, radila je prvu smenu, i videla je, znate ono kad ujutru prolazi momak, dečko VT, prolaze vesti, sad ko je to program ne znam, desila se nesreća na Brankovom mostu, u teškom stanju, prevežen u urgentnom centru. I vi ste to tačno... Ja ne. Ne, ona je videla. Anđela, njegova verenica. I ona mene postavi to pitanje porukom, ja kažem, gde spava? Ja sam mislila da je on te noći već otišao kod nje pa da dođu zajedno. Mislim, nijednog momenta nisam pomislila, je bio jako dobro dete. Nikad problem nisam imala u životu sa njim. I ništa. Onda prolazi vreme, ni tada. Meni se slutnja i zebnja uvukla u, što kaže, u vene, u srce. Onog momenta kada Petar kaže, teto, ili hoćete da objavimo sliku? Ja sam ga tražio, on je bio na Splav Zap. Znam. Tamo je bio, jer je svirao rok. Gitaru je svirao. Gitaru, i baš to veče je bila neka žurka, neka grupa koju on... Voli da sluša. Tako je. Zvao je Petra, Petar nije krenuo, ali se posvađao sa devojkom, ali je našao drugo društvo. On je bio tamo i verovatno posle jedan, kada se to zatvara, kako već to ide, on je krenuo i video da mu se telefon ugasio i da auto nije imao, naravno, nije mogao da zove i našao se na Brankovom mostu. Verovatno je video taksi u daljini da dolazi. Pazite, taksista, to je profesionalni javni prevoz, ili tako, to je profesionalac. Umjesto da se kreće u sporoj žutoj traci, ili po sredini. Da. On ide levom trakom. Dobro. Vidljivost je bila na Brankovom mostu odlična. Znači, to je ulična rasveta, ali tako? Da, ali nije padala kiša, nije bilo nikakva... Ne, asfalt je bio suv, uslovi su bili... Svi uslovi su bili... Znači, on je video vozila koja se kreću... Uporedo sa njim paralelno, video je vozila koja dolaze iz suprotnog smera, a nije video prepreku na putu. Pa znači, kad vidimo i mače i kuće, znači nije gledao ispred sebe. Da. Tog momenta Vukašin zadobija takve povrede, on je, znači, te slike nisam poslala, ova ima ona foto, auto. Auto je, hauba liči kao da je stena pala. Mi svi znamo, kad nas neko udari 50, mogao je da padne, znači da slomi nešto, da dobije potres mozga ili bilo šta.
Vukašin, tablice nema nigde, lomi tablicu, znači ispada tablica, kad je došlo do kontakta. Da. Skače od udarca na haubu, dešava se cvetanje na vetrobranskom staklu, na dva mesta, preleće preko auta i ostaje kod zadnjeg točka. Znači, to nije brzina od 50. Da. To je nemoguće. Nemoguće. Znači, moj sin je bio na tom mestu. Životom je platio svoju neodgovornost, ali tako? To što je... On je platio životom. Sigurno. Ja verujem i nadam se u naš sistem i u institucije da će odgovarati, jer evo sad će u martu 2 godine, postoji nešto što je podeljena odgovornost, da će okrivljeni, lepo sam rekla, tako, jer u istražnoj smo fazi, nije okrivljeni. Osumnjičeni. Osumnjičeni, izvinjavam se. Ništa, ništa. Odgovarati za život jednog deteta. Tog momenta Vukašin nikada. Nije vas kontaktirao nikada? Nikada. Ja sam treći dan tražila na Google Grand Taxi i ime i prezime. Ime i prezime. To što sam imala zapisano, desila se nesreća između Vukašina Pešaka Tomića i ovo. I uzmem to ime i prezime. Ukucam, zovem broj, nisam, odbija poziv. Da? Prvi put se javlja, već sljedećeg dana ja ponovo zovem. Ja sam želela... Ja mislim da mi vozač koji je usmrtio moje dete, moj sin je njega poslednjeg video. Znači, ja sam samo želela da popričam, da me zagrli, da podelim. Ja mislim da je on čovek od krvi i mesa. Mi smo njega očekivali na sahrani. Nije se pojavio. Nije se pojavio. Nikada nije pozvao. Nikada nije pozvao. Vukašin je 2 meseca živeo. Ni mrtav, ni živ. Ostao je u biljnoj komi. Povrede su bile, ja moram da nabrojim povrede, jako teške. Znači, Vukašin je doživeo prelom pubične kosti, prelom butne kosti leve, prelom oba kolena, grupu preloma, oba kolena, levu cevanicu, levo stopalo, aneurizmu aorte. Svi mi znamo što znači kada desi se povreda glavne aorte koja gura krv u celu telu. Mislim, izvinjavam se, ja sam laik i prostim rečima sam rekla to. Vukašin ostaje tu, mislim, imao je, izvinite, prelom 7. pršljana, prelom grudnog koša. I naravno pojavi se hematom na glavi. Hitno je pozvao putnik koji je bio na zadnjem sedištu. Putnik je zvao hitnu pomoć. Hitna je došla, reanimirali su ga i imao je odmah tu noć operaciju jer se krv izlila, dobio je izliv krvi u celom telu. Izlila se u srčanoj kestici. Imao je operaciju. Hvala Bogu, to je preživeo. Eto, ostavio nam je 2 meseca tu nadu. Vi znate ime i prezime sumnjičenog, sada je proces u toku, je li tako ili ne? Jeste, još uvijek smo u istražnoj fazi. Kako teče taj proces? Da li se pojavljaju uopšte? On je van zemlje. Van zemlje? On je van zemlje. Kada je otišao van zemlje? Pa, to sam tokom postupka saznala. A znate čime se još bavio? Da li se bavio još nečim pored... Ne znam ništa, samo znam da ima 2 dece. Ja sam se pitala, sada slavila sam Svetog Stevana. Kad je bilo ponoć nove godine, mi, roditelji koji doživimo ovo, mi više nemamo čemu da se radujemo. Neka su nam žive i zdrava ova ostala deca, što nam je, eto, što su ostala. Ali nema tu više sreće i nema... Kako se osjećate sada zbog svega toga? Da li ste besni? Da li želite pravdu? Naravno da želim pravdu, samo se pravdi. Samo se pravdi nada. Mi, predstavnici udruženja Stradale dece su išli, posećivali institucije. Znači, kod ministarke pravde, kod predsjednika Vučića. Mi imamo naše zahteve da se promeni kazneni zakonik. Znači da
kazne budu veće. Da ubistvo na pešačkom prelazu, to se smatra kao ubistvo sa umišljajem. Da ne bude više zaprećena kazna od 2 do 12 godina, nego od 5 do 15. A da van pešačkog prelaza bude od godinu dana do 8, ako nisam pomešala nešto i pogrešila. Da, to je to. Htjela sam da vas pitam, spomenuli ste da je osumnjičeni van zemlje. Jeste. Ono što mene zanima, da li vi imate informaciju kad se desio taj nemili događaj, da li je ta osoba odmah privedena u pritvor? To ja ništa ne znam. Ne znate? Kamere na Brankovom mostu baš tada nisu radile. Meni niko napismeno to nije, razumete? Jasno. Zato sam nije... vas pitala da li znate tako ko je bio taj čovek. Ne znam. Nisam vidjela, mislim, u istrazi smo i ovo. Ja bih voljela da ga upoznam. Uh-huh. Ja smatram da meni duguje odgovore. Uh-huh. Znači, moj sin je... Šta biste ga pitali? Ja. Gde je gledao kad mladost nije vidio na putu? I lepotu. Samo bih ga to pitala. Šta je bilo bitnije u tom momentu? Ja kažem, moj sin nije bio na pešačkom prelazu, ali postoji nešto što je podeljena odgovornost. Znači, takve povrede koje su posle 2 mjeseca mučenja proizvele njegovu smrt, nemoguće je da niko ne odgovara za to. To je jedan život, to nije pa i za kuće i mače, mislim, boli to. Nije on, razumete, nije bio nevidljiva prepreka. Ne može samo jedan, ako se desio kontakt između, znači dvoje, to je podeljena odgovornost. Pritom, to se desilo kasno u noć, je li tako? Tako je. Znate, tako nešto kada se desi, roditelj se bori sa dve stvari. Da li da zaista traži podršku u institucijama ili da preuzme pravdu u svoje ruke? Kako ste se vi izborili sa tim osjećajem? Da idete po pravilima? Nikada samo po pravilama, ne. Nikada nisam osjetila, ja ga ne mrzim. Ja ne znam da mrzim. Ja sam osoba koja, ako mi je dete usmrtio, ja njega ne mrzim. Ja ne umem da mrzim. Ja palim sveću i njemu i njegovoj deci za zdravlje. To je možda sam ja ja samo želim da se on javi. Ja želim da vidim čoveka, kakve su njegove oči, ko je čovek koji je ubio moj, onako povredio moje dete, moj sin. Ja sam... Znači, zahvaljujem se evo urgentnom centru koji je sve uradio. On je bio na respiratoru do 19. aprila, 13. marta. Bila je korona. 2 puta su me pustili u komi. Ja sam pričala sa njim. Kad su bila dežurstva, možda, eto, zahvaljujem se tom doktoru, toj doktorki. Ona me jednom, ja sam pitala, da li je mozak mog sina mrtav? Kaže, nije, odakle vam to? Da li je kičma njemu... Ne, kaže, nije. Ja kažem, zašto je u komi? Kao, pa mozak je čudo, eto. Trećeg dana, zašto je Vuki bio u komi? Trećeg dana je Vukašin doživeo moždani udar. Ja kažem, pa dobro. Leve strane. Znači, još jednom mu se krv izlila. 24. na Mladence, 22. marta, Vukašin prvi put otvara oči. Kad sam bila i kad je bio u komi, on se samo nakašljao. Ja pitam anestezijologa da li mu je dobro, kaže, to je odličan znak. Kao dobro, čuo vas je, onda je bila suza. Šta ste mu rekli tada? Tada. Rekla sam mu da se probudi, da je dosta spavao, da ga majka čeka, da nemam s kim da pijem kafu, da nema ko vrata da mi otvori, da se bori. Da je on meni sve na svetu. I da sve može da se desi, samo da njega nemam, to nije moglo da se desi. I da nije ništa kriv. I da ga čeka, da ga je direktor pozdravio i da kolege svi pitaju za njega i da smo svi uz njega. Zahvaljujem se i mom timu i mojoj firmi. Mnogo su mi svi pomogli jer sam ostala sama. Zahvaljujem se njegovoj firmi Koloseum, direktoru Aleksandru, ne sjećam se, izvinite, što ne znam, prezimena. Jako je teško. Ja se samo nadam da pravda postoji. Meni nije, razumete, ja samo želim istinu i pravdu. Jasno. Meni nije bitno da on bude, meni Vukašina ništa više neće da vrati.
razumete, šta sad on... U zatvora će izaći ako to bude. I ako dobije zatvor, to je tako malo. Razumete? Na osnovu gubitka, moj sin se nikad više vratiti neće. Sin je prošle godine u avgustu trebao da ode da zaprosi ćerku. Ja sam ove godine slavila. To više samo, eto, palim sveću jer sam nasledila očevu kuću da se ne ugasi sveća. Znate li koliko je teško kad znate da tu sveću ne možete svom sinu predati da nasledi. I nije bolovao, bio je predivan da je bolovao, da je bila bolest, nego bahatost u saobraćaju, da tolike povrede nanese, kamo sreće da je ostao i u kolicima, kamo sreće da je sporije išao, da ga je manje povredio. Njemu je auto bio neispravan tog dana. Da je radio tehnički, čujte, tog dana u stvari... izvinite, da je radio tehnički dan pre toga, on ne bi smeo da vozi. To je profesionalac. Znači, on je vozi brine o drugim životima. Vozio je taksi. Taksista ne može očigledno da bude svako. Njegove dve pneumatici na autu, levi i desni, bili su različite vrste istrošenih šara i različitih modela, letnje, zimske. Dakle, nisu bili ispravni uopšte za vožnje. Tako je. Kočica parkirna nije radila, maglenke i to, ali to mislim... A po izveštaju, kojom brzinom je, jel znate, ne znate? Ne mogu to da kažem, mislim, to je... U istrazi smo još uvek. I ja se nadam da će sve da se ispravi, da će svako raditi svoj posao kako treba. Mislim, ja samo hoću da zahvalim najviše ko nam je izašao u susret, Zagorki Dolovac, ministarki tužilaštva. Ona nam je primila, njene saradnice su nas primile i svi su nas saslušali, su sve roditelje čiji su predmeti u procesu. Verujte da su reagovali mnogo brzo. Hvala saradnicima i tužilaštvu. Naše zahteve predsjednik još nije razmotrio. To će direktorka udruženja, ako uopšte ima snage, žena i vidjet ćemo šta ćemo dalje uraditi u tom smeru, da se zakon promeni, da kao što je recimo za pojas. Jel da, sada svi vežu pojas kad sednemo. Neko vreme, kad bi se ovaj zakon promenio, kad bi bila kazna velika za svaku malu u saobraćaju, jer mi ovo što radimo, što pričamo, ništa ne radimo za našu decu. Ili vi to znate? Da. Ništa za našu decu. Da li vi pomaganjem nekoj sada budućoj deci zapravo pomažete vašem detetu? Tako je. To je jeste suština. Ne, to je samo to je suština da nas čuje što više, da se svest podigne. Koliko vam to pomaže? Da kogod sedne, izvinite, kogod sedne u auto da shvati da je to oružje kojima možete ubiti nekoga ili sebe ili unesrećiti svoju porodicu ili nekoga ostaviti bez deteta, bez majke, bez ujaka, bez... Mislim, to su tako... Ja smatram kad bi se usvojili sve što je naša direktorka i mi za što se borimo, Vera Janković, za što se bori u udruženju Stradale decu u saobraćaju, ona je stvarno veliki borac i zahvaljujući njoj svima je pomogla. Kad bi nas čule institucije, čuli su nas, ali za sada tužilaštvo je najviše pomoglo. Reagovali su brzo, pomogli su nam, svim roditeljima koji imaju proces u toku. I to je to. Smatram da kad bi se kazne povećale, pooštrile, da bi bilo manje stradalih, da bi više ovakvih majki koje ostaju bez svoje dece, ne znam šta bih rekla. Šta ste poslednji savet dali vašem detetu? Kakav je bio poslednji vaš razgovor? Rekli ste dok je bio u komi, kada vas je pogledao, tada ste mu rekli, ali koje vam je poslednje sećanje lepo na njega?
Kada su ga prebacili iz urgentnog centra u zemunskoj bolnici, skinuli su ga sa respiratora i prebacili su ga tamo. Jer je on ostao u budnoj komi. Samo je trzao levu ruku, držao, dizao i ništa više. Znači, nije reagovao, nije pričao, nije jeo na usta, ugrađena mu je gastrostoma i trahostoma, mislim, u slučaju i kada su ga skinuli sa respiratora, mislim da su svi znali da samo srce njegovo koliko, jer nijednu operaciju, ja sam pitala svaki dan u 12:30, to je bila agonija 2 mjeseca, 12:30, tako ili posle 1, zovem šok 1, tamo su oni koji su u najkritičnijem stanju i ništa. Tako, svakog dana jednako, tako kažu, stanje je stabilno, bez promjena i to je to. Ja pitam, mislim, razumete? Jasno, jasno. To je moment kad... niti nešto da pije. Ja kažem, mogu li da dođem da pričam o njegovom? Ne, ne, svako će vam isto ovo reći. Ja kažem, zašto mu ne operišete noge dok je u komi, da to razumete? Ja nijednog momenta nisam mogla da se pomirim sa tim, da se neće probuditi, da srce mu je odlično radilo. Pritisak je bio odličan, mislim, tada, posle kada su ga stabilizovali, posle te operacije i te noći. Samo je, eto, doživao taj moždani udar i izlila se krv. To je bilo valjda drugi put. I u takvom stanju je bio u urgentnom centru, stanje nekog mirovanja, čekali su da se desi čudo, čak mi je jedna rekla, isto tako, dežurna sam za vikend, anestezijolog, ona je baš sve činila za takvu mladost, za ovo, kaže, ja ću da ga razdrmam malo, međutim, sljedeći naš razgovor kad je bila dežurna, bio je, jako mi je žao, on ne reaguje. Nisam mogla ništa da učinim, mnogo mi je žao, nadajte se i tako, stanje nepromenjeno. Verujte vi da ja ni tog momenta nisam mislila da će on, ne. Meni je bilo bitno da ne ide na gore i ništa, prebace ga u pitali ste me to, šta mi je, poslednje je to, taj njegov pokušaj, on je ostao u toj komi, ali ovako, meni javljaju u 12:30 u urgentnom centru 19. aprila da je on spreman za transport u zemunskoj bolnici. Pitam gdje su njegove stvari. Skinut je na režimu, diše sam, skinut je sa respiratora, mašine za disanje. Pitam stvari gdje su, kao sa njime su. Ok, ispustim slušalicu, pozovem ja još jednom. Ja kažem, izvinite, ja mogu negdje da odem da ga vidim, kako on, ko njega, mislim... Niko vam ne kaže idite tamo, jer njega bila je korona, mislim to mi nije jasno i u zemunskoj bolnici me nisu pitali, ako ste vidjeli da dete se gubi, kako niste dozvolili, mogli su da me obuku, ne znam kakav skafander i ovo, samo držim za ruku i da mu samo nešto pričam, on je otišao sam. Ja sam njega posljednji put vidjela tog 19. aprila, a 13. maja je dete preminulo. Ne, da, 19. aprila kada su ga prebacili. Ja tada nisam znala. Znači, ja vidim sanitet, jedan, drugi, nije on, treći, otvaraju se vrata, naravno na onom krevetu, izlazi ja, on je od 80 kg imao, ili ne znam, 70 nešto, nisam sigurna baš u tom momentu koliko je imao kilograma. On je imao 35. Od njega je ostalo samo oči ovako, koske i tako. Ništa. Verujte, i tad, ma kakvi, samo da je tu, ja ga uhvatim za ruku i pitala sam ga, Vukašine, da li znaš da sam ja tvoja mama, stegni me jako, dete me je steglo. Znači, on je, tako je, on je mene čuo i sve vreme tako držao glavu, verovatno zbog neke povrede. I ništa, onda su prolazili tako prolaznici i kažu, ja, šta se desilo ovom dečku, jako loše izgleda. Ja kažem, stradao je kao pešak, auto ga je udario, nisam kao joj, čude se ovako tu u hodniku, onda nas dolazi doktor koji nas je na prijemu primio i on meni kaže, majka, da li ste svesni da očekujete najgore? Ja ustanem u tom momentu, on gleda verovatno istoriju njegove bolesti, ja kažem, može da bude i najbolje.
Ja nisam mogla, ja nisam htjela da slušam loše vesti, ja nisam sa tim mogla da se mirim. No, vi ste se borili do samog kraja, što se... Tako je. I onda sam, pred kraj sam, onda su oni tamo rekli da, moment, da odgovorim na pitanje. Poslednji moment je bio tu, kada smo čekali da ga odvedu gore na neurohirurgiji. Pustili su me da budem pored njega. Držao me za ruku, kvasila sam usta. Rekla sam mu, ne brini ništa, sve će biti u redu, ništa nisi kriv. Da li vi znate da je on mene uhvatio za ruku, doneo moju ruku do njegovog kuka, ostavio tu i podizao čaršav. Da li ga je gips svrbeo? Aha. Da li je bolelo? Šta je hteo? Ne znam. Ali on nije pričao. Razumete? Onda se mi njemu... Tako je. Poslednji moment, ja kažem, ne brini ništa. Baš posle tog događaja. Biće sve u redu. Neće da te boli. Biće sve u redu. Ići ćemo u banju. Ti ćeš da se oporaviš. Ići ćemo na rehabilitaciju. Makar bila 5 godina, sine, ne brini ništa. Anđa te čeka kući. Svi te pozdravljaju. Verujete li da dete koje je imalo moždani udar iskrivi osmeh. Obraz. I taj pogled, to tad me je gledao jedino direktno. Kažu da je u vigilnoj komi, ja ne znam, ali kažu da čuju, ali ne mogu da reaguju, razumete, i gube pažnju. I onda je on tamo ležao do 13. maja, bilo je sve okej, čak su rekali da osvežio se, čak su se sestre šalile, šišali su ga, onda su sređivale ga, onda meni kaže glavna sestra, rekli smo mu da je najlepši na odeljenju, on nas prati pogledom, on nas gleda, on je bolje. Ja zovem doktora i pitam da li mogu da dođem u njegovom stanju, jer sam mu 11 dana nosila do momenta kad je njemu pozlilo ponovo. Hranu, miksiranu, proteine, znači svega, svega, sve najbolje, naravno. Da se malo osveži, da odatle odemo na rehabilitaciju. On je... Da li je ostalo nešto nedorečeno što biste... Htjeli da mu kažete? Svakako. Da ga sada vidite, šta biste mu rekli? Da za ovo kratko vrijeme imam najdivnije uspomene. I da je on bio jedno dijete, mnogo sam ponosna na njega. Mnogo. Mnogo. Svirao je gitaru, bio je poseban. Bio je drugačiji, bio je povučen, birao je društvo. Ne znam, imalo je toliko toga, recimo živjeli smo skromno, otac mu je bio malo bolestan jedno vreme, pa sam ja radila i odškolovala 2 dece sama uz njihovu pomoć. I baš je bio skroman, baš je shvatao svu situaciju, baš je uvek Martinke je samo tražio i gitaru posle 8. razreda, a ovo električnu drugu je sam kupio sa svojim radom u Nemačkoj. Zaista je zvuči kao da je bio sjajno, divno dete i verujem da uspomena na njega i od drugih ljudi vas čini jako ponosnom i samo ova emisija će vam ostati i mislim da će vas uvek činiti ponosnom majku. Hoće. I na neki način, ja se stvarno nadam da smo bar na neki način uspjeli da vam pomognemo, a i između ostalog i da pomognemo, kao što ste vi sami na početku rekli, za u buduće ostalim roditeljima da jednostavno ne poklekne i da se uvek bore. Da što manje ima ovakvih slučajeva i da samo mi koji smo u istrazi da želimo pravdu za svoju decu, jer to je nečiji život i to je jednostavno, i želimo da se što manje dešavaju ovakve stvari, jer je pretužno. Ima nas toliko da je to... Mi smo grupa tužnih roditelja, što kaže naša Vera Janković. Mislim, ali verujte, kad smo zajedno, sve je lakše i borimo se i nadamo se u institucije da će svako raditi svoj posao i da će svako odgovarati, pogotovo u mom slučaju što je vozač bio profesionalac. Jasno. Naravno. Dejana, hvala vam puno. Ja moram da vam kažem za sam kraj ovog našeg razgovora da vam se divim i da ste veliki borac i želim vam svu sreću i da uspete u tome što ste naumili. Hvala vam puno što ste bili. Hvala i vama što ste pre svega podelili ovo sa nama. Hvala i vama.